kad su biciklisti u pitanju, ja znam, nešto je pokrenuo ideju i u nekim ulicama je napravljeno ta staze, pa su čak bili i one svetirke, sve to je pogaženo, izgubljeno. Pa gledajte kako, znači te jedino funkcioniše ovo biciklističke staze, biciklističke staze su obeležene i ta horizontalna signalizacija vremenom bledi. Ono što ja znam da se pripremaju neki novi projekti i da će biti verovatno i ponovo obeležene one biciklističke staze koje su ranije bile, da tako kažem, vidljive.